Zdravo drugari, ustao sam, uradio vežbice, imam tu nekoliko vežbice, splet moj, možda vam pokažem neki dan. Šta to radim ujutru, nije peti betanica, ima jedna vežbica iz peti betanca, malo unapređena. Danas oblačan dan, a ja sam se navikao na sunce ovih dana. Pa rekao ga šteta, međutim, pada mi tu jedan citat, taj citat sam onda hteo da podelim s vama. To je citat iz knjige o Enohu, a govori o izvoru nesreće čoveka. Ja ću sad taj citat da vam ispričam, a on kaže: danas ljudi ne hode s anđelom mira. Oni postojano žele ono čega nemaju. A kad se desi da dobiju šta žele, oni odmah požele nešto drugo. Drugari, to je izvor nesreće svakog čoveka. Svi ljudi stalno žele ono što nemaju. Uopšte ne uživaju stvarima koje imaju. Moramo da se radujemo svim sitnicama i svemu što nas okružuje. Tad će čovjek da bude srećan. Sad ću da vam ispričam jednu pričicu iz knjižice starca Tadeja Kakve su ti misli, takav ti je život. Ona je isto vezana za ovu temu. A u njoj se kaže, bio neki mlad kaluđer, odnosno on je hteo da se zamonaši i bio je u manastire, tamo išao. Ode u prvi manastir i zove onog igumana tamo posle nekog vremena, traži premeštaj. Kaže, svi ga mrze tamo, ne može s njima da sedi, traži premeštaj. I iguman mu da taj premeštaj, ili, kako to ide već to rangiranje kod njih, vladika neki. Vladika, ako hoćete pravilnije, u stvari vladika je pravilno. I ode u drugi manastir i tamo se, isto mu se desi i tamo, on opet traži premeštaj, dobije premeštaj u treći manastir i tamo mu se desi isto. Traži opet premeštaj, a ovaj iguman stane i gleda ga, kaže mu: slušaj, ja bi tebi dao premeštaj, ali gde god odeš nosiš sebe sa sobom. Ovi ljudi, drugari, što beže u inostranstvo tražeći sreću, gde god odu nose sebe sa sobom. Sreća mora da se nađe tu gde jesi. Kad nađeš sreću tu gde jesi, bit ćeš srećan u celom svetu. Onda možeš da ideš u svet, onda možeš da ideš u inostranstvo, onda možeš da ideš gde god poželiš. Eto, drugari, to sam ja hteo da vam kažem. Ako vam se sviđa ovo moje kazanije, kliknite dole na subscribe, bit će ovoga još. Ne zaboravite da lajkujete video, vidimo se.